Dnevna rutina i opšti principi ishrane za dostizanje stanja zdravlja trebalo bi da budu imperativ za svakog od nas. Tako je, stalno smo i sa svih strana prosto zatrpani savetima šta je za nas dobro da jedemo, a šta nije. Tih saveta ima toliko u velikom broju, a i često su toliko kontradiktorni i komplikovani da nama, koji nemamo neko posebno znanje o tome, to može predstavljati nešto veoma zbunjujuće, pa i opterećujuće. Da. E sada, u potrazi za savetima koji su jednostavni i lako primenjivi, došli smo do Maharishi Ajurvede, verovatno najcelovitijeg i najdelotvornijeg sistema prirodne medicine. Ona nam kaže da su dnevna rutina koju sprovodimo i način kako se hranimo, čak možda i važniji od toga šta jedemo. Više o tome će nam reći Ljubomir Kojo, konsultant Maharishi Ajurvede i učitelj tehnike transcendentalne meditacije. Valjda sam lepo rekao. Transcendentalne, ali dobro. To je to. Nisi jela jutros. Nisam jela, nisam ni pila, moram da ti kažem. Htela sam da budem što razgovetnija, ali nisam uspela. Ne, odlična si ti, to nema dvojbe. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Odlično, kako ste vi? Kad vas vidimo, mi smo super. I ja vas kad vidimo. Tako. Šta hoću da vas pitam sada? Pazite ovako. Znači, ovo je tema neiscrpna. Možemo da pričamo do sutra. Do sutra, tako. Ali da kažemo, da nekako malo to suozbiljimo i da svedemo na par rečenica, koji su to savjeti koje nam Maharishi Ajurveda daje u vezi te neke dnevne rutine, jer je ona jako važna za naše, zdravi, za našu homeostazu organizma? Da, ona je veoma važna. Dnevna rutina pokazuje stepen naše usklađenosti sa ciklusima prirode, što je veoma važno za naše stanje zdravlja. Pa ako ćemo da kažemo nešto o dnevnoj rutini, da krenemo od večeri pre ustajanja. Pre sutradan. Jer tada počinje današnji dan. Preporuka je da se legne, to neće mnogima prijeti, možda i da čuju, do 10 sati. Jer do 10 sati ako legnemo, to nam garantuje da ćemo kvalitet kafa doše koja je aktivna, takav je njen ciklus, u periodu do 10 sati, od 6 do 10, da će nam san biti dubok, životno podržavajući i okrepljujući, da ćemo imati više energije u toku sutrašnjeg dana. Ako smo legli na vreme, što znači oko 10, 11 je isto prihvatljivo, 11 je u redu, već posle toga ne bi bilo dobro, onda ćemo i ustati u vreme koje je odgovarajuće, koje je opet u skladu sa tim ciklusima, u periodima kada je vata došla najaktivnija, to je do 6 sati, jer nam to onda garantuje i buđenje i nastavak dana u kom ćemo imati lakoću, efikasnost u radu, što je osobina vata doše. Po ustajanju je normalno treba obaviti ličnu higijenu. Posle toga je dobro popiti čašu vode, najbolje čašu medene vode, kako se naziva. Razmutimo u čaši mlake vode kašičicu meda i nakapamo malo limuna, možda kašičicu limunovog soka, taman da to piće bude onako malo gorkasto, da ne pređe u kiselo. To je najbolje za početak dana na prazan stomak, jer to aktivira varenje, metabolizam, pokreće energiju u nama. Posle toga ono što se preporučuje, to su neke lagane vežbe yoga asana, posle toga transcendentalna meditacija, vežba koja traje 15-20 minuta, koja nam omogućava da krenemo u dan kako treba i da se on nastavi sa najboljim. Šta podrazumeva to? Šta treba da radimo tih 15-20 minuta? To se veoma lako uči na tečaju koje traje 4 dana. Zatvorimo oči, sednemo udobno, bilo gde možemo da to uradimo, da nismo ometeni. 15-20 minuta uživanja. Možemo pijemo kafu? Možemo posle toga. Možemo posle toga. Kad smo već kod kafe, ne bi trebalo da je pijemo na prazan stomak ujutru, kao što smo inače radili. Evo ja sada pijem. Strašno. E sad kad ste nam rekli kad treba leći, ustati, vežbice odraditi, malo meditirati, sada da pređemo malo i na taj doručak, u stvari na ishranu. Kako je to moguće da je važnije kada jedemo i kako jedemo od onoga šta jedemo po Ajurvedi? A važno je šta se jede, nemoj da sam... Važno je normalno šta se jede, ali recimo kad se dođe na konsultaciju, da kažemo pregled ajurvedski, prvo o čemu se pobrinemo i vidimo šta se dešava u toj delu čovekovog života, to je ta dnevna rutina. Tek se posle prelazi na to šta se jede. Jer od naše usklađenosti sa tim prirodnim zakonima koji nam određuju ritmove, kad je najbolje leći, ustati, vežbati, jesti, koji obrok, šta treba sadržiti taj obrok, ako smo usklađeni sa tim ritmovima, to garantuje maksimalno funkcionisanje našeg na prvom mestu varenja i metabolizma, što je najbitnije. Tako da će i ona hrana koja možda i nije baš najbolja za nas biti maksimalno iskorišćena i dobro ostvarena. Ako taj ceo naš sistem prerade i transformacije nije kakav treba i ne radi optimalno, onda i najbolje i najzdravija hrana neće imati mnogo
vrednosti za nas. Da. Sada, sve to što ste vi nama ispričali jeste dosta primenjivo i dosta praktično, ali hajmo sada, neko se evo sada recimo budi uz nas i vas i gleda nas i kaže šta ovi ljudi tamo pričaju, zbunili su me sa toliko informacija. Šta biste vi sada izdvojili kao jedan važan savjet kako započeti dan onim gledocima koji nas sada pomno prate, subota je jutro, tamo misle da eto, ustali kraj su radne na vreme, nedelje. Čim gledaju sada ovo? Tako je. Pa ustali su na vreme, naravno. Tako. Zar nije jedan od ovih principa Ajurvede da se ustaje rano? Baš to kažemo, znači da je onaj ko gleda ovo je ustao na vreme, da to je sigurno kako nešto, treba. Ana i ja od ovolikog pričanja o Maharishi Ajurvedi. Dakle, savjet, šta sada vi našim gledocima... Najvažnije od svega toga, šta je? Izdvajate. Još možda samo neki važan savjet pa da dođemo do najvažnijih. Još ne savjeta? Malo. Nismo rekli ono što je veoma važno, to je raspored dnevnih obroka. Brzo, ajmo. Dnevni obroci, doručak treba da bude, ako smo ustali na vreme, recimo nekih 8-9 sati, može da se preskoči ako nije jako osjeće gladi. Ručak je neophodno... Ručak je neophodno da bude između 12 i 1, jer je tad varenje optimalno, ne stvaraju se toksini u toku varenja i tada treba da jedemo taj glavni obrok, to je ručak. Dobro. Večera treba da bude 6 do 7 najdalje i doručak i večera treba da budu veoma lako svarljivi, jer nam je tada varenje slabo. I da bi funkcionisalo sve kako treba, hrana treba bude lako svarljiva, a najtežu i najobilniju hranu jedemo za ručak, znači 12 do do jedan, bez užina. Ja onda u potpunosti ovo poštujem. Odlično, odlično pitanje. Pa, najbolje bi bilo da se između obroka ništa ne jede. Da nema nikakvih užina. Ako smo, da kažemo, naštelovali vreme obroka i količinu koju jedemo, onda nećemo ni imati osjećaj gladi između obroka. Jeste. Ako baš imamo u redu... Dobro, metabolizam mora da se navikne na taj princip. Ne možete vi jedete celog života kad stignete i onda odjednom očekujete promjene da jedete na 5 sati. Promjene treba postepeno uvoditi. Dobro. E, ostali smo dužni savjeta našim gledocima. Najvažniji savjet, ključna stvar. Ako ćemo najvažniji savjet i jedan mora da se odabere ono što najviše podržava ceo mehanizam transformaciju nama i dovodi do stanja zdravlja, to je tehnika transcendentalne meditacije. Zato što naše stanje umu i naše psihe određuje u mnogome kako će nam biti varenje i svi procesi transformacije. O tome možemo pričati neki drugi put. E, to će naravno vikenda možda. Možda. Možda, da. Gospodine Kojo, hvala vam. Hvala vam. Što ste bili ovoga jutra naš gost, očekujemo vas naravno u skorije vreme ponovo. Hvala. A vi čuli ste savjete, pa primenjujte.